Pa prvi utisci su da jednostavno nisam zadovoljan kako smo odigrali utakmicu. Primili smo golovi iz neshvatljivih grešaka, nešto na šta smo upozoravali. Jednostavno, neverovatne greške su nam se dešavale, a s druge strane imali smo, opet kao i uvek, svaki put, dosta zicera, nismo iskoristili to na vreme, tako da idemo dalje, znači imamo remanš i to je to. Naravno, pa u suštini mi smo i danas imali jedan dobar posed i sve to, međutim u tim nekim zonama gde smo trebali da budemo opasni 2 na 1 nismo tu bili dovoljno agresivni da prođemo te situacije. Bilo je, evo, poslednje minutu smo imali zicer, nismo dali go, pre toga isto nekoliko situacija. Ono što je bitno, mora igra bude tečnija, mora da bude brža, mora da bude efikasnija u tim stranama. Znači, imali smo mnogo kadrovskih problema, ali ko te pita, idemo dalje. Znači, devojke su danas dale sve od sebe. Međutim, opet kažem, neshvatljive neke greške, dobro ćemo to izanalizirati. Ono što je bitno, treba devojkama podrška u Pazovi, treba im, to je jako važno. Videli ste i ovde koliko je ljudi došlo da gleda ove dve reprezentacije, tako da idemo dalje. Očekujem da ćemo tamo biti ubedljiviji mnogo, znači da nam se ove greške neće ne ponavljati i da ćemo privesti utakmicu kraju na vreme. Naravno, Sara je zaslužila da bude ovde, Sara je ušla odlično u utakmicu, donela nam je malo hitrine, efikasnosti, mlada igračica, tu je i Nina bila, međutim, opet kažem, to je budućnost. Mi smo jutro saznali da Jovana Damjanović ne može, ona je imala težak pad pre dve nedelje i posljedice su tu, tako da nadam se da će i ona biti tu sa nama, ali opet kažem, devojke su dale sve od sebe u ovom trenutku, ali daleko je ovo od nečega što one mogu. One su bile dominantne i sve to, međutim golove koje smo primili su upravo neke situacije na koje smo upozoravali, bukvalno su se samo zalepile za to i to je to. Ali idemo dalje, naše devojke će odigrati odličnu utakmicu utorak i ne sumnjamo u prolaz.